Nazwaliśmy salta z nim. Kochany, nie są lekki, są na bani sam. To trae z nim. Zaczął wykryć na pierwszy ty. Mógł dwa dela. Tak mi na lakszy. Mógł 10 minut to je meni malo. No tak. U prvom dijelu smo zavrli krave. To, kad su vršao to snimanje, ja sam išao po drva. Tako da nisam ni primetio. Da ja sam spavao da noć. Ok. Ide ovako. Da, tako ide. Mais comanda. Petnist. Treba tu nam još. Da naprim i kapiju. Mislim ima dovoljno. I mislim da je to dovoljno. No, tako mi imam ja. I nema. Evo šljuna. A beži tamo. O tako. E sad imamo lopatu. Pa beži krava tamo. A ona krava hoće da spava. Ne spava. A ubrate! Koji bug? Brate mi. Dobro ne vezi. Bug, bug. Ja moram da jedu ljubimicu, mogu da jedem pesak. Toliko peska sam tako čistio pesak, čistio pesak. Pa meni uopšte hrani ne treba. Neću ja pesak. Ali još to pe... Da ja ne mislim to ne završim epizod, da ne mislim završao snimanje. To što ne mislim to ne. A šta baguješ? I to će biti vrat. Hoću to prije da završim snimanje. Da mi se završio. A kapija, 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 krave unutra i došao mi u epizodu. Koja je druga po redu. Ne, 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 ne. Ne si krava prošla. Sada da mi se neki već tu. To je to. Ima koga još išao, važno je došao što pre. Ajmo kravo. Hoćeš ti budiš, a mi nećeš. Ovako, ko te šiša, ti mi ne trebaš. Ova krava, trbetina. E, da vidimo, sad hoćeš li ući unutra. Lupava krava ušla.
Už sa to hor. Joj, to bude to pravda. No, v sajšej epizóde ťa vrajte krop. To je to. Joj, tu je čak. Je to žurný. Už to bakuje. Píči. Ľubenú ľubenice. Ne, už to završi. Ne, už to proti 10 minút. Nech ide dočo, to začím zajčiť tu dočo. Ako šajem nám asi byli mierne oprány. Bože, to sa chrání vám. A krave! Krave, krave, za nie sú. Nie, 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 ja bažšie nič, je chvíli si ubojiť. Vlastne treba mi koš. Drkavý, drigi, drigi ten. Kuj zväčší, do chvíľom. Ako môžem čuť. Vajte, koľko je ale dubína. Ote drugi to nemám tato da dreči. To bi bilo to. Vidite, zdaj će biti. Pozdrav! Pa šta bre? Stanete z duše snímanie. Stále mi ono nie sa jasno. Čo si?